Ok, kristalne princeze, a dečaci vi se zovete kako? Blažu. Pokaži se pa 3, 2, 1, sad! Dodo, šta ste radili da dobijete te sladoled? Složili smo slagalicu. Super, da vidimo svoj odličan muli, novi neki sladoled je lep. Njih 300 dođene sladoled. Izjednačen još uvek 1-1 za dečake. Ovo je izjednačen. A šta si ti publika? Ajde upadaj tamo u mušku ekipu. Ajde, treba nam povećanje. Čuo sam da si pametan. Dobro. Možda nisam dobro čuo glasne muzike. Ovo ne, vi ste već spremni. Stavite neki ninja karate potez. Daj mi ovako neki ninja karate zvuk. Ne, ništa. Ajde još jedno nešto malo vadiš. Ok, šta? Hej! To mi se sviđa. A sada, pokaži koji si potez. Pazi, vode, jedan izjednačimo. Ovo je važan pojem. Ne prelazimo od slobu. Pogledaj pakiviti oči i pokaži svoj potez. Sad! Očice činovi, dečaci čampanjaci. I ko je? Ide za žensku ekipu! 2-1 za devojke, idemo nazad na dogore. Ćao, kuco! Treba sam pozdrav od kuce, samo da znam. Dečaci vrši ovaj put, momci, sve pohvale. Sve pohvale, momci. Pazi sad ovako. Devojčice, treba mi dođi, čekaj, na primjer, evo, ti dođi brzo. Takmičenju glasnoći da... Ne priznajem. Pokaži se potez za 3, 2, 1, sad! Devojčice čini, dečaci čarobnjaci ili pojenic za mušku ekipu! To bi ih kaže ovako. Da, ti ćeš meni, živa neko ovdje. Ali oni su perfekcionisti čarobnjaci, 3, 2, 1, ide za mušku ekipu! Ja, drugari, koliko imate vremena, dođite danas ili sutra u Beo šoping centar. To Beo slavi rođendan, ima puno igara. Pošto Beo šoping centar slavi svoj rođendan, organizovano je puno igara i puno lepih poklona. Uz samo račun od 1000 dinara možete učestvovati u raznim igrama. U raznim, ali morate da platite 1000. Ego. Dođi. Čekaj da ga pitam. Ajmo, 1, 2, to je to, super. Hoćemo čuti glasno majkonske zvukove.